Evo, šaljem te ovu ciglu od babe i deda. Evo će te deda i baba živli i gdje si ti dolazila. Evo, hoćeš ciglu, evo postaći malo kupine ako hoćeš. Ja ne znam šta drugo poslao. 100 maraka. Evo vidiš, gdje si dolazila, evo više nema ništa od toga. Neš više nikad ni doći vam. Evo ti, Anga, nisme te džanko. Gori ovaj. Ma zove me uvijek. Dobro, dobro. Ovde ti je bila kuća čilnog strica zvanog Špijana. Evo ovde. Evo vidiš. Jel su ovde ulazak u Špijan? A? Jel ovo je ovo? A jedno. Ajde vam dalje. Ovo ću kašće. Ovaj dio, a tu je to, to je Špijano. No. A ovde je bila kuća Brane Bojano. Evo ovde, ovde je bila kuća, a ovo dole njegovo voće. Evo možeš. A tu mu je bila kokošija, kokoši svinjac, evo ono ovde što se vidi. A ovo ti je ovde moje rođaka Pepić. Raje i Mile. Evo ovde bila Raje i Mile kuća, a tamo ono ti je Brane Markova.